Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu našu Meridian uživo emisiju, ili bolje kažem vašu. Hvala vam na svim pitanjima i komentarima koje ostavljate. Mi smo tu samo izvođači radova. Prošle nedelje smo imali dve emisije, u ponedeljak i sredu. U sredu je bila specijalna emisija gde smo poslali još nekih naših par igrača u Rusiju, putnika na svetsko prvenstvo. Večerašnja emisija je takođe malo specifičnija. Pa što se tiče večerašnje emisije, prošle nedelje smo, kao što je kolega rekao, imali dve emisije. U jednoj je bio Vladan Tegeltija i malo smo pričali o košarci. U drugoj su bili Dule Savić i Milivoje Ćirković. Pričali smo o fudbalu i poslali smo naša četiri igrača na svetsko prvenstvo, a ove nedelje opet malo košarka. Tako je. Danas je takođe jedan specijal emisija. Meridian šalje svoje igrače na Final Four, akcija Svi na Final Four. Potrebno je bilo samo da odigrate jedan tiket sa četiri para iz NBA-a, Euroligi ili Eurokupa i imate šansu da večeras baš vi budete taj putnik, taj srećnik koji će moći da gleda najbolju košarku u Beogradu, ovde u areni, koga ćemo poslati na Final Four. A došli smo sad i do momenta da predstavimo gosta. Meni je posebno drago, sa nama bivši košarkaš Ušća i doajen srpskog novinarstva, gospodin Slobodan Šarenac. Uračunci. Kako ste? Nije loš, nije loš. Ovo vreme, još da se otopi ovaj sneg, bit će bolje. Najavili su sad ovaj povećanje temperature ove nedelje. Znamo kako nas to, plusa u minus, iz minusa u plus, dobro smo živi svi, dobro smo čitavi. Hoće moći uskoro neki basket da se odigra napolju? Ne znam, zavisi od ovih momaka koji bi to trebali da igraju. Ja već jedno dve godine nisam držao loptu u ruci, ni na nozi, zato što imao sam problem sa skočenjem s globom i već jedno dve godine nije ovo rekreativno moje što sam igrao, ne igram. Kad smo kod basketa, da se nadovežemo na prošlu emisiju, pričali smo sa Vladanom Tegeltijom i o njegovim danima u toj prvoj srpskoj ligi, čuvenoj, koja se tada igrala, pa smo ga pitali ko je bio bolji, tvoja mladost iz Zemuna ili Šarenac sa Ušćem. On kaže da su vas redovno dobijali, pa je li to baš tako bilo ili... Neko ostane na tome. Neko ostane tako. Ja sam igrao u košarkaškom klubu Brzinski put, to je jedan mali klub na Karabormi, koji je juče proslavio, proslavio 40 godina postojanja. To nije mala stvar. Potom su me zvali i tražili da pređemo u to Ušće, koje je bila prva srpska liga. Tu smo igrali najveći deo ove vremena, to je da podsjetim ljude, stara Jugoslavija, i to je treći rang takmičenja. Imali smo prvu ligu, drugu ligu i republički rang, to je bila ta prva srpska liga, tu smo igrali. Ja se Vladana ne sećam iz tog godišta, jako smo blizu godinama, ja mislim da je on mlađi malo od mene, ali nisu nas redovno dobijali, zarad istine, sredili smo se možda jedan put u nekoj play-out, play-in. Ja mislim da su oni igrali Mladosti Zemuna da uđe u prvu srpsku, mi da ispadnemo eventualno. Ali mislim da smo mi to dobili, ako se dobro sećam, na kraju revanšu u Novom Beogradu u hali sportova, dosta razlike je bilo za nas, ali neka bude da su oni nas stalno dobijali, Vladanu jednom u korist neka bude, pošto je morao da priznam da sam doktor košarke pre neki dan, tako da bude neki su oni dobijali te utakmice. Ali dobro, to je bilo neko zdravo rivalstvo, mada Beograd i Zemun, Novi Beograd i Zemun, malo onako, bilo je svega i svačega. A ta prva srpska, čuvena prva srpska, mislim, ja sam u košarci dugo pa sam slušao priče, kažu da je bilo bukvalno jača liga nego sada KLS. Da, sigurno. Od ove sada mislim da je bilo. Bilo je jača od onog poslednog momenta kada je Rade Petrović uveo da mi imamo 32 tima u našoj prvoj ligi i podeljenih u četiri grupe po osam. Od tih pola igrača i tih pola timova, ja sam igrao pred njih davno. Bilo je liga, pa dobro, ajde da ne kažemo da je bilo bolje. Sve ima svoje vreme, ne može sad se poredi ni to, ni ovo danas. Ali da otprilike kažemo da je sada naša prva liga, Košarkaška liga Srbije, negde na tom nivou. Da budemo realni, da ne poredimo vreme i način košarke, ali da kažemo da je to taj neki nivo. Ako imate ABA ligu, ABA 2 i ovo KLS, to je to neka što je bila prva srpska. Mislim da sam poput većine klinaca iz Beograda nisam mogao da dobacim u glavi da to jednog dana možda bude poziv, da od toga možda se živi. Mi smo imali hobi, jedan od hobija je bio i košarka.
I igrali smo čisto zabave radi i igrali smo zato što to volimo. Nismo igrali za neke velike pare, nismo velike pare ni imali, imali smo neke premije, neke, kako se to zvalo, nije ni bitno, imali smo kao neke honorare i tako dalje, kako se to je zvalo u to vreme. Ove, stipendije i već kako ima, to je bilo vrlo nešto simbolično onako, ali igralo se za neki novac već u prvoj srpskoj ligi. Međutim, ovaj, to je bilo staro doba te Jugoslavije, bili su odlični klubovi, ova prva liga, znati sami koji se bio, i jedna najbolja košarkaška liga u Evropi sigurno tih godina, tako da to je bilo to. Neka zakucavanje iza leđa, kolega je... Da, da, naletao sam u jednom intervju da je bilo opasnog trash talka u toj ligi, međutim da nije baš bilo dobro da se previše tu priča, jer onda je bilo opasnih protivnika. Vi ste na Niši, na student, na Milančeta, ma da, dobro, to sam već više puta pričao o Milom Jovanoviću. Mi smo tad zakucavali, imali smo to, neko imao bolji, neko dobar odraz, ali table nisu bile sa zglobom do kraja, nisu bili zglobni koševi, nisu bile dobre konstrukcije. Lako je pucala tabla, lako, i onda je bilo čak jedne godine bilo donešeno da ne sme se zakucava, da se kači na obruču, ko zakuca, kači se na obruču, dobija tehničku. Ja sam prilikom, tako što sam pustio obruč, kad sam vidio šta će da bude, pao čak i sa koša od ozgo, a Milanče zakucao preko nas dvojice iza leđa, zašto je trenirao Atletiku tada. Još uvijek nije bio Milan Jovanović strongman ili životinja, kako on sebe voli da zove, već je bio Milan Jovanović koji je u studentu iz Niša. I mi smo sad dalje, sad su oni ušli u prvu srpsku ili je to opet neki kup bio, šta je bilo, nemam pojma. Uglavnom, dobro, bilo je priče, šalili smo se uvek i bilo je uvek tu nekog zezanja na trenu. I on je onako sa svojih nekih 1,90 m i par santimetara krenuo reket i ja mu kažem, gde ćeš ti, lave, s tom visinom unutra, gde si pošao? Rekao, ajde, to što sam tu, ja sam u prolazu, ima iza mene još ovih viših, sačekaj ćete, šta se guraš, gde ćeš, znaš? A ono, Miškom akcentu kada je kume, nemoj se zezaš, kada ću zakucam i tebe i njegov taj koš iza leđa. I ja sad kažem, neće ti to moći da radiš odakle tebi. Mislim, ono, prolazim prije, kažem, pa to ne može nikud udarati. I naravno, on se zaleti, naskoči i nas dvojica krenemo da ga zalepimo najstrašnije koliko smo mogli, međutim, stvarno se okreni, zakuci nas dvojica iza leđa, preko nas dvojice. I to je stvarno bilo dobro, impresivno. Međutim, ja dođem i bacim kosku, rekao, svaka ti čast. Priznaš kada je bolji neko. A on kaže, kume sam ti rekao, ne se zajebaš sa mnom, kada ja sam trenirao atletiku, kada ja skačem kako hoćeš, skoku u visi je trenirao. Tako da, stvarno, nije bilo lako tada. I nastavio on da igra basket i to vrlo dobro igrao. Odlično je karijera, on imao, mislim, u tom nekom rangu. Ta je davao i po 25-6 poena bez ikakvog problema na utakmici. Međutim, isto nas životni put odvede na različite strane, tako da. Mi smo baš, u osnovnoj školi je bila glavna fora kao ko prvi pipne mrežicu. Tako, pa onda ideš gore, pa obruč, pa onda zakuca, pa onda prvo sa manjim loptama. Da, pa onda onaj kvadrat kod dotakne gore, da, i to. Pa onda saznamo da u NBA lepe žvaku na vrh table i onda tu svi popadamo na dupe od toga. Tvoj put, jesi htio da budeš košarkaš kad si bio mali pa posle završio kao novinar? Pa, ja sam svašta radio tu u životu kao klinac, probali smo svašta, sve i svašta. Nisam bio tih koji probaju sportove razne. To je vrlo popularno i momci su i u moje vreme, a kasnije posebno probali fudbal i košarku i rukomet, ne. Ja sam bio visok uvek i moj tadašnji trener Sima Trehub, koji bili smo sad na proslavi toj nedelju, on me bukvalno vidio ispred zgrade i rekao je, momak, što radiš ti to, koliko si visok, treniraš negdje, ne treniram, daj dođi kod nas da probaš, ovdje smo gore na ćalijama, ja sam rekao, ma ne mogu, ono, ne znam, neki izgovor, nemam patike, nemam šorte, nemam dresa, samo ti dođi, sve ćemo srediti, nabavit ćemo, kupit ćemo, kupit ćeš. I nisam nikad sebe, nisam se vidio da je kao košarkašima, sam to trenirao, to je bilo kao kad učiš gitaru da sviraš ili kao kad učiš strane jezike ili učiš da crtaš, ja sam tako gledao na to, učio sam da igram košarku. I da nisam to uradio, ko zna da li bih danas bio sa vama ovde. Ko zna da li bih igrao basket, da li bih igrao košarku, da li bih posle komentarisao i tako dalje. Uvijek sam imao više sreće od pameti u životu. I tako sam i stigao i na televiziju, između ostalog. Mislio sam da ću se baviti nekim javnim poslom i uvijek su svi govorili ti baš ćeš biti negde nešto gde mora mnogo da se priča i gde mora mnogo tako da se koristi verbalno. I ja sam onda rekao da neka želja mi je bila, voleo bih da sam mogao, da sam imao više petlji herca da probam sa glumom. A opet ponuđen tu nekom mojom familijom i ljudima koji su u okruženju, ja sam i hteo arhitekturu da upišem u nekom momentu. Međutim, eto tako me odveo put da sam završio na televiziji i da to traje ukupno već 28 godina.
Eto, kad si kod glume, nije baš gluma, ali evo ovih dana te vidimo u novoj nekoj ulozi na televiziji. Da. Pa, eto, prošla je ta prva epizoda Šarenice sa prve tom. Kako ti se čini? A pre svega, izvini, bili su sad trejdovi svi ko u futbolu i košarci, ovi prelaze vamo, ti si ko Kobe Bryant. E, to sam zaboravio da iskoristim. Da. Pečatirao ugovor, nastavio saradnju i to je to. To je dobro, to je dobro, to je dobro. To bi trebalo da se produži ugovor na još par godina. Nema ugovora, nema ugovora, ali sam promenio poziciju. Iz, na primjer, napad... Ti si valjda dobio na 3 mjeseca. Iz odbrane sam prešao napad, na primjer, tako kažem. Ili ako ćemo u košarku, sa mesta, ne znam, ono, centra, a sad sam na beku šuteru, aj tako. Ali nije to. Žika Nikolić je posle 13 godina Šarenice otišao na drugu televiziju. To je čovjek u kojem mogu da pričaju sve i svašte, da kažu bio onakav, ali on je čovjek koji je od te emisije napravio to što jeste. I ona je napravila od njega to što jeste. Znači, oni su bukvalno televizijski, medijski rasli zajedno. Da li on imao humora, šarma, šlifa i ostalih stvari, ne znam, ali je interesantno da njega svake subote ne gledao veliki broj ljudi. I to, nećete verovati, dobar deo Beograda ga je gledao. Iako ta emisija važi da je za unutrašnju Srbiju i za ljude koji su na selu i u manjim mestima. Beograd je to dosta dobro gledao. Evo, komšije su tuže neke moje, kao, ja, gde će Žika sad? Normalno. Ja vam kažem da je to dosta ljudi gledalo i on je imao svoju publiku i dalje će ih zadržati i on je otišao na Pink i tamo će imati vjerojatno svoju publiku. Ja se nadam da ta publika koja bude otišla tamo, da će onda shvatiti da to možda nije Žika koji je bio i da u ovoj Šarenici kod nas imaju možda nešto na što su navikli pa se vrate. Nismo promenili koncept emisije mnogo, pregovori između mene i menadžmenta kuće su trajali skoro nekih 2 nedelje, od kada je Žika najavio da će otići. Mi smo zahvalni, ja sam lično zahvalan za sve ono što je radio za RTS, on je 40 godina na televiziji i radiju. 13 godina je vodio tu emisiju, što je izuzetno teško, jer ja ne mogu da vam objasnim koliko taj tempo, 2 emisije od po 2 sata, subotom i nedeljom, to melja ljude jednostavno, to melja i to traži. I on je uveo onda i one leti, one emisije po gradovima, po Srbiji, fenomenalna stvar. Jer jednostavno na taj način vi morate pokažete narodu da nije Srbija krug dvojke, da nije Srbija Beograd, iako ja mnogo volim Beograd, iako sam ja rođen u Beogradu, iako je on moj grad i ne bi dao nikome za njega da kaže nešto loše, iako ja moram da ne istrpim u Beogradu neke stvari, ali nije ovo Srbija samo. Srbija znači mnogo veća, mnogo krupnija, mnogo ima tu ljudi koji drugačije razmišljaju. Šarenica to pokušava, da predstavi tu narodnu baštinu, da predstavi neke zanimljive ljude, da drži, da nam prikaže spektar boja jedne Srbije koja je kakva takva naša je. Za sad nemamo drugu i za sad ne damo i to treba da čuvamo. I onda mi tu radimo te neke stvari, nismo menjali mnogo koncepciji, ne znam šta će se sve dešavati kad bude krenula sljedeća sezona. Ja sam postavio prvo pitanje kad smo se dogovarali, a šta ćete ako ja ne budem od 1. septembra, odnosno 31. augusta do 17. 18. septembra, ako budem u Kini? Jer tad će biti 2019. na primjer svjetsko prvenstvo. E, onda ćemo tu naći već neke mere, ko zna. I ono na što sam insistirao, to je da Šarenica bude RTS-ova. Da ne bude ni Žikina, ni Šarenčeva, nego da bude RTS-ova i da ćete vas dvojica da vodite tu emisiju ili Ana Babić i ja, to je najmanji problem. Bitno je da ta emisija bude dobitnička, da ima dobro gledanost, da ljudi to vole, da ljudi to gledaju i da o tome rado pričaju. A ko će voditi emisiju, ko će u stvari samo biti vrh tog nekog brega iza kojeg stoji 50 ljudi koji rade tu produkciju, tehniku, urednički deo i tako dalje, novinarski, tu ima sigurno, jedno kad se sakupe sve ljudi iz studija i orkestra, ima sigurno 50 ljudi. Mi samo njih predstavljamo na kraju. Jednostavno, ta emisija mora da bude u vlasništvu RTS-a i kao tako ako treba da postoji još 50 godina. Ko će sve to voditi, to je najmanji problem. Ako ja ne valjam za 3 mjeseca, uskočit će neko drugi. Jednostavno, samo je bitno da budemo timski. Ja sam rekao to i direktoru, lako ja mogu da se povučem na klupu, se vratim u sportsku, ja nisam ni otišao u sportsku, još uvijek sam tamo. Košarku ne bih da ostavim kao takvo i komentarisanje i praćenje nekih stvari koje budem stigao uz ovo, ali ovo je opasna stvar, 2 sata, 2 puta nedeljne emisije, dosta je to za televiziju. Za sve te goste, mada imam dobar urednički tim i imam ljude sa sobom, tako da je Žika otprilike raspoređen jedno 3 dela, da nama bude sad lakše dok ne pohvatamo sve konce. On je zaista bio, kažem, voditelj takav kakav je, neki ga vole, neki ne, ali on je ipak bio jedno veliko ime i još uvek je i nadam se da će trajati još 100 godina. Jer Žika je jedan pozitivan lik i onako baš narodski čovjek, to ljudi znaju da prepoznaju. Ljudi to prepoznaju i onda jednostavno neće ukazivati svakome, neće davati podršku i poverenje mu neće ukazivati.
Ide šarenica, vidjet ćemo kako će biti, nadam se da će biti u redu, ljudi su to vidjeli, dobar deo je oduševljen, veliki deo je oduševljen, ajde sad da budem. Ne volim da pričam o poslu nikada na taj način, jao što smo napravili emisiju, odlična je, ne, nikad to niko od mene nije čuo. Uvek, znači, tražim da se radi bolje, da se radi više i na košarci i na bilo čemu, šta god radimo. Odlična gledanost, dobar deo ljudi, dobro smo odradili, većina zadovoljna, ali to ne je prvi udar. Vidjet ćemo sad kad nastavimo i vidjet ćemo kako će ići. Kolega nešto istraživao i došao je do hipodroma. Da. Došao sam do toga da... Da je prvi moj prilog bio sa hipodroma, da. Je to ili ne? I da ste ga završili jednim dosta neobičnim intervjuom. Na hipodromu? Da. Ja sam intervjuisao samo pobednika neke trke. Ali u onim... Mi smo čuli neke životinje, nešto. Da ste odradili priloge sa džokejima, pa da ste hteli da napravite foru na kraju, da ste pitali inako konja, šta ti kažeš na ovo? Ne, mislim da to nije ni snimljeno. Mislim da je to bila ideja tamo Sanja i ja smo radili prilog, imali smo takvu varijantu i konja da nešto da snimimo, jer to je bio treći kanal, to je bilo nešto novo, to nije bio prvi, drugi program, to je bilo nešto što ljudi nisu do tada očekivali. I oni su meni jednostavno rekli, daj napravim neki dobar prilog, šta ćemo, ajmo na hipodrom. Ajmo, ja sam teo primjer prilog u ženskom futbolu, jer postoje neke ženske ekipa, međutim onda su svi odmah vikali, ajde slikamo kad menji dresove. Nije samo to poenta. I napravili smo mnogo godina kasnije, ja sam stvarno napravio za svetsko prvenstvo 2010. u Južnoj Africi, kada je naša reprezentacija išla, dve koleginice su prijavile prilog sa fudbalerkama s njima na Novom Beogradu na stadionu. I menjali su dresove na kraju. S tim što je u tom momentu smo napravili da kamera lagano poče da pada dole na zemlju i tu ide fade out, tu ide crno, ali su njih 3-4 uhvatili da dres podignu i kao da zamene i svi su u tom momentu očekivali šta će sad, međutim kamera je pala dole, tako da je bilo dobro. Hteli smo slikamo konja, ali ja sam intervjuisao i džokeja koji je u sebi pričao da je on eto iza prvog konja stigao kao drugi na cilj. I onda ga gledam i kažem, a mi ste iz džokeja? On ga, ne, konj je pobedio, on je za mene uvijek favorit, ali ja sam drugi sad stigao kao grlo u Srbiju i ja rekao šta sad čovjek priča. Ali znam da je konj bio nervozan izuzetno i da mi je 2-3 puta preko noge prešao točak od onih, kako se zove, dvokolice koje oni imaju, ne znam tačno, Jokić bi nam bolje rekao, koji bi jasnio kako se zove Nikola. Da, on je bio najsrećniji prošle godine, ne znam kad će zaigrati u NBA nego što je kupio konja. Tako da... Čuli smo isto da ste jedrili svoje vremeno. Nisam. Jeste odličan poznavalac tog sporta? Nisam. To kad bude došao i Oca Memedović u emisiju pa ga pitati. On je kriv. Ali ja nisam. Tako su nas isključili iz programa zbog toga. To je bilo nešto... Olimpijski igre iz Atlante 1996. Gde bi tvoju jedriličarstvo? Ne. To je bilo drugačije. Mi smo radili, svako od nas je imao da uradi pregled. Kada idu olimpijske igre, imate tri samerija koji su A, B, C ili 1, 2, 3 i možda i četvrti ako su ubaci, ali tri su obično. To proizvodi organizator, odnosno televizija koja je broadcaster i oni to šalju svima da imaju i to je skup događaja koji se desio ili u nevreme za vas, odnosno bio noću po našem vremenu, pa nismo gledali, pa da ljudi u toku pregleda tog vide šta je bilo najznačajnije prethodne noći, ili je sažet sve što je bilo interesantno i tako dalje. I onda je Joca rekao meni, ajde radimo zajedno. Ja sam bio dežuran celo prethodnu noć i dan. Ja sam rekao, ne mogu, jednostavno, mnogo mi je, aj dođi. Ja došao sam i ovako treba da radimo do 8, treba prelazim na smenu uveče. Evo meni kao, ajde u 7, idemo mi to radimo. Subota, 7 sati uveče, pred poslednji dan olimpijskih igara. Svi ste to gledali, nas dvojica smo se malo šalili. I završilo se tako što su nas isključili iz programa. Kolege su nas posto ga zvezali da će on raditi u obezbeđenju, pošto je bivši džudista, a ja, pošto imam duge ruke i noge, ja ću raditi na kapiji, na vratima, na rampi, jer mogu da podignem rampu onako ako ne sedim u kućici. To je, mogu sedim i u kućici da dižem rampu, ne moram da izlazim. Eto, to je bilo njihova osveta za sve to što smo pričali. Recim, aj izvini. A što se tiče baš RTS-a i... koja je prva utakmica koja se sećaš da si radio, a koji je prvi neki... veći događaj koji ti je dopao, značajniji, da ga komentarišeš? Pa ja sam radio i svetsko prvenstvo u Kanadi, 94. Kao u kajaku? Ne, samo za basket pričamo. Ovo je s olimpijskih igara, to su ti pregledi koje ja nisam radio, nego me i Joca zvao da mu pomogne. Ja sam bio dežurni
novine, urednik, šta god to bilo, i uzmeš u 8 uveče smenu i predaješ u 8 ujutru. A te preglede nisam radio, to je radilo nekoliko ljudi koji nisu imali svoje bazične sportove. Ja sam uglavnom bio rezerva u studiju, ako se nešto u Atlanti desi, da nastavim komentarišem košarku. Svako ima svoje zadatke, naravno. Radio sam na trećem kanalu par puta neki kickboks, radio sam par puta automobilizam, jednom čak i tenis. Uglavnom, radio sam te fudbalske preglede Euroliga, neki put, ali basket najviše. Radio sam college košarku prvo na trećem kanalu i onda NBA jedno vreme kad smo to imali, kad smo to mogli da uradimo. A onda, što se naših utakmica tiče, prešao sam sezone 93. na 94. Prešao sam na veliku televiziju, tako da nazovem RTS tada, i onda sam radio i domaće prvenstvo. Baš sam negde upao tu pred play-off na kraju, u stvari pred kraj šampionata. A 94. sam komentarisao svetsko prvenstvo iz Kanade koje je trebalo bude kod nas u Beogradu, zato je i rađena arena. Međutim, uzeto nam je to zbog sankcija i ja sam radio utakmice, ali i studija. A sa lice mesta 95. prvi put Atinu i evropski šampionat. Pošto mi nemamo sponzora, moramo sami da se reklamiramo, još jednom da ponovimo za gledalce. Danas ćemo u toku emisije poslati nekog na Final Four, tako da budite uz nas. Takođe, Meridian Mundial i dalje traje, igrajte tri pare iz Meridian Mundial lige i možda baš vi budete srećni putnici na svetsko prvenstvo u Rusiju. Kada smo kod komentarisanja uopšte, šta misliš o objektivnom komentarisanju timove i reprezentacije i da li, na primjer, nema, kod nas uopšte slabo ima komentatora koji su baš onako kada komentarišu, prikažu, daju sebe celog u to, za razliku od tebe koji i umeš i da podvikneš i tako dalje. Pa, znaš šta, jedno je raditi iz studija, što većina sad ovih sportskih kanala radi, a drugo je raditi sa lica mesta. S lica mesta je potpuno drugačiji osjećaj. Ovo je kao da sediš u praznoj kadi, a kad si na licu mesta, onda je kao da sediš u kadi pune tople vode. Mnogo je lepše, ali mnogo je veljelije, toplije i teže. Kad radiš iz OFA, to je zato što ovi momci ne mogu stalno da dočaraju atmosferu, jer oni nisu odvrani pa ne mogu da vam dočaraju atmosferu. Postoji sad mnogo tih sportskih kanala, postoji mnogo komentatora, to bolje da kažem tako, i jednostavno nije im lako izboriti se sad tu i postati neko i nešto, mora da budeš vrlo kvalitetan. Daju, oni svako daje sve od sebe, svako daje 100% koliko može, sad je zavisi od njih koliko imaju šlifa i koliko imaju znanja za sve to. Danas je mnogo lakše jer je internet tu i sve je dostupno i gotovo svako od nas može da pronađe sve iste podatke. Klinci koji imaju 10 godina mogu nađu bolje podatke nego mi, jer imaju, na primjer, više vremena da provedu za računar nego ja, koji imam stoji jednu obavezu, na primjer, kažem. Ali daju oni sve od sebe, međutim, sve je stvar u tome imate to ili nemate to. Da li imate tu elokvenciju, strast, da li imate znanje, da li imate temperament, da li to možete da prikažete i kako možete da prikažete. I neko ko zna sve o svim igračima, možda to ne može da prikaže, možda to loše radi. Jer jednostavno ne zna da to objasni na najbolji način, nego mu ulazi u sitno crevo, ovo je trebao levo, ovo je trebao desno, ovo je ovako, ovo je igrao te godine tamo, ovo je igrao te godine tamo i sad ljudi koji gledaju. Vrlo je bitno da shvate svi, a to niko ne kapira, 90% ovih momaka ne kapira koji sve gleda. Ne gledate samo vas dvojica i ja, pa da sve znamo ili da nas sve interesuje. Nego gledaju to i baba i deda i tetka i neko na njivi, neko profesor ekonomije i profesor umjetnosti i ne znam, neki statističar i različiti su ljudi koji to gledaju. I da biste vi dobili pažnju od svih njih i da biste dobili pre svega poverenje od svih njih, vrlo je bitno da to shvatite. Ne mora niko od njih da me voli. I nije normalno da svi vole mene ili bilo koga drugog. Ali je bitno da poštuju vaš rad. E, to je ono što je bitno. I to je ono što je još ranije mnogo izraženije bilo nego danas. Danas se olako kaže, a on ne zna ništa. Taj komentator ne zna ništa. Nije. Taj momak se spremio dosta dobro za te prenos, trudio se, a na njemu je da uradi kako najbolje može. Ali ako je on pušten u program, nije on kriv. Kriv je onaj koji ga je pustio. A koji ne vodi računa da li on ima dovoljno kvaliteta, da li zna, da li greši, da li nešto pogrešno radi. I mislim da se na uštrb kvantiteta smanjio kvalitet u tome ko sve šta radi i ko se sve pojavljuje.
to više nije dobro, jer imamo, ima se mnogo prostora, mnogo vremena koje treba popuniti i sad je samo daj šta daš. To će se iznivelisati jednom prilikom, sve će to izaći na svoje. Neko će ostati da radi, nekog će zapamtiti, nekog neće. To je potpuno normalna prirodna selekcija koja se odigra u životu, toko i na TV-u. Daju oni sve od sebe i mislim da on rade kako najbolje umeju, sad na publici da odluči ko je bolji. Pre svega da pozovem ljude da se subscribe-u i da postave pitanja koje imaju Slobodanu Šarencu. Ima ovde dva pitanja, kaže Igor, da li bi voleo da, to jest da li bi ti voleo da radiš prenos utakmice u NBA i Euroligi i koja je utakmica u emotivnom smislu bila najteža za komentarisanje? Pa svaka je u emotivnom smislu najteža za komentarisanje gde je naša reprezentacija i gde se igra za neku medalju. To je uvijek tako. Komentarisao sam i NBA, najnije komentarisao sam Euroligu. Da li bi sad voleo, ja bih uvijek voleo da komentarišem i Euroligu i NBA bez obzira koja igra. Da li su Partizan, Zvezda, to me pitaju kako bi sad komentarisao Zvezdu pošto sam radio Euroligu i to je Erik kad je Partizan vladao. Ja kažem komentarisao isto kao i Partizan. Onda se mnogi nešio da sam ja Zvezdu komentarisao 97. 98. kad su igrali s Dincem u ekipi tu sezonu, kad su bili u Euroligi, u Ligi šampiona, kako god se zvalo. Ne pravim pitanje i pitao sam je za objektivnost, to ti nisam, to sam ti ostao duže. Objektivan moraš biti onako kad igraju neka dva tima koji nemaju veze sa Srbijom. Kad igra reprezentacija, mislim da smo mi pokušali mnogo danije da budemo objektivni. Bez potrebe. Niko nije objektivan. Ni Italijani, ni Francuzi, ni Nemci, ni Amerikanci, niko nije objektivan kad je njihov nacionalni tim u pitanju. Objektivnost kad su Zvezda i Partizan jedni protiv drugih i kad su Zvezda i Partizan protiv naših klubova, kad igra naša liga, tu objektivnost mora da bude na najvišem nivou. A kad igraju naši timovi protiv stranaca, ma kakvi tu, pa tu ne treba, mislim, treba biti objektivan, ok, za neke stvari. Ja ne mogu kažem, evo, ovo nije bio faul, ako je bio faul, koji je načinio neki naš igrač, tako dalje. To je u redu. Ali opet, da ti nemaš neku crtu navijačku, nekog tempa, nekog temperamenta za naše igrače, meni je to onda onako, znaš, svi navijamo, vi navijate, meni je teško da ja navijam sad na utakmici. Ne smijem to da radim. Ali kažem, objektivnost, samo kad su naši klubovi jedni protiv drugih. Znači, to umerim, kad su Zvezda i Partizan, kad sam ranije radio, ne radim je ovaj domaću ligu već 3-4 godinu, ali kad sam ranije to komentarisao, merio sam svaku reč iz dva razloga, da mi ne bi prepisali da navijam za nekog od njih. Jer to je loše, mogu ja da izađem da kažem ja navijam za Partizan ili za Zvezdu, pa okej, okay, jedni će me mrzeti, drugi će me voleti. Ali kad radim utakmicu, bitno je da se to utakmici ne oseti. I da ljudi jednostavno dobiju dobar ugao toga da ja stvarno, me ne interesuje, kao i sad na kupu kad sam pričao sa vašim gostom prošle nedelje, Vladanom Tigeltijom, ne interesuje me ko će dobiti kupu, uopšte me ne interesuje. Navio sam za to da bude dobra utakmica i navio sam za to da ne bude incidenata na tribinama i oko dvorane. I to je onda meni uspeh. A kad smo kod toga baš, dosta puta onako slušamo tebe u prenosima i onda čujemo, ja sam najviše zapamtio Špance i Italijane, čuješ ga negde iza, ono u nekoj kabini, ma kako vriš. Nisu kabine, kad su udrani onda nema kabine, na tenisu su kabine da ne bi smetali komentatori i igračima. Mi smo otvoreno, vrlo se nalazimo blizu terena, obično smo 2-3 metra od terena, najčešće u dvoranama, iza zapečkog stola ili preko puta, odmah za VIP onih stolica, tu su komentatorske pozicije postavljene, jer odatle se najbolje vidi, dobro čujete i tako dalje, ali se čuju uvek i Španci, Francuzi, Italijani, to je i ona utakmica, ne znam, 5-5, počelo je tek i igra se prvo kolo turnira, ne, to je njima jednostavno biti ili ne biti. To je možda pravi pristup, možda i nije, ko zna, ali u principu ja sam držao stvari pod kontrolom i onda mi Duško Korać u jednom momentu rekao daj pusti malo to, pusti to emocije da izađe iz tebe, daj to da čujemo, da vidimo. A ja sam rekao da, hoćeš da postanem kao ti, rekao ne može, tako. Ali jedan je Duki, jedan je Dule, međutim onda sam ja pustio malo to emocije, rekao to je pravo, kao to je televizija, to nam treba, to, znači, tako da, i staroj Jugi imao si uvijek hrvatsku komentatorsku školu koja je bila onako malo racionalnija, ali uvijek potkovana podacima, sve su znali, imao si imamo Beograd koji je manje imao podataka, manje su znali šta pričaju, ali su bili onako rečiti, bili su možda književno bolji kad ih pogledaš obrazovaniji i tako dalje o nekim stvarima, pa su tom nekom svojom elokvencijom uspevali da nadoknade to što ja mislim da nisu mnogo znali o sportu koji komentariš. Kad to već pominješ, baš smo i Damjan i ja pričali, onako, svi sa kojima smo pričali pre emisije, a da su onako malo stariji od nas, su nam rekli Šarenac kad se pojavio, to je bilo nešto drugo, jer on je baš se videlo da zna o čemu priča. Ranije su... Hvala im na tome, ja se slažem s njima.
Pričao sam sa Edinom Avdićem koji je došao iz Sarajeva i stava smo obojice da ovi ranije nisu znali mnogo o tome o čemu su pričali. Ali su oni to na neki svoj šmek uspeli da nadoknade. A ja sam pokušao da promenim i nisam nešto gledao naše komentatore. Ja sam ranije slušajući ljude sa Screen Sporta tada, to je jedan kanal koji je bio nešto, da li u englesko-američkoj produkciji, neko je tako nešto. Od njega je kasnije između osnovno nastao Eurosport. Screen Sport je bio prvi, kasnije DSF i tako dalje. Ja sam slušao Amerikance, što smo čekali pa nekoliko puta, pa kad dobijemo kasete, VHS, pa onda gledamo utakmice, pa se one izližu posle 15. gledanja, što da skidamo finte, što da slušamo kako su ovi radili. Meni Amerikanci to rade najbolje, ja mislim da je taj engleski, njihov je baš engleski, da je kao stvoren za komentarisanje. Nažalost, ja sam tu uspeo da uradim jednu stvar, a to je da sam ubacio u naše prenose i tu neke njihove pojmove, što nije bilo dobro možda zbog našeg jezika, jer moramo da vodimo računa o tome, jer smo mi jednostavno i predavači u nekom smislu. Deca nas gledaju i slušaju i ono što mi kažemo njima će ući u uši i onda će oni misliti da je to dobro. Ako sam ja tad negde 90. godine krenuo sa piket popom, mi smečom i tako dalje, to koriste treneri, koriste igrače, se ne lažemo, ali tad sam ja kao komentator to krenuo da koristim, ljudi su bili zabezeknuti, ja sam možda pogrešio, jer to se posle otrgalo kontroli i sad je onako malo strašnije, ali ja sam pokušao se vratim, kada su mi mnogi igrači rekli, ok, majstore, sve je to u redu, mi to razumemo, ali ne razume moja tetka, moj burazer, moja mama, baba. Mi smo čak i sad imali pitanje jedno iz publike, Šareni, šta je pick and roll, a šta je pick and pop? Ja, tako da, to je već obješeno milijun i jedan put, to je sad šala i zezanje, ali kažem, ja sam po tome u neku ruku i postao poznat. Dok ovi danas koriste amerikanizacije, izraze je enormna i to loše utiče na mladu publiku, jer oni će sad to mnogo više primiti, a i ti žargonski izrazi koji se koriste sa američkih televizija koje čuju komentatori očigledno na nekim televizijama, su loše određeni, loše prevedeni, loše objašnjeni. Bojim se da je ta tranzicija u kojoj se sad nalazi taj komentatorski posao malo u opasnosti, ali taj kvantitet to traži, a kvalitet će se možda tu i negdje izgubiti. Međutim, sve u svoje vreme. S kim više voliš da radiš, sa Lončarom ili Sedlačekom? Sedlaček ili Lončar, to je teško pitanje. Kao kada onog kompozitora pitate koja vam pesma draža, najdraža vam kaže sasvim i pesme kao deca. Kao deca, da. Kao deca. Loki je sličnog temperamenta kao i ja. Izuzetno dobar poznavalac normalno košarke, bio reprezentativac, čovjek koji je radio čak i evo sad već, ne znam, 6-7 godina u Španiji. Mislim da njemu ističe ugovor i da postoji neka priča da će on doći u Partizan da bude generalni sekretar košarkaškog kluba Partizan da ima ponudu. Treba mu istekne ugovor na kraju ove sezone, ja mislim. On radi NBA, radi Euroligu u Španiji i kao takvog ja sam naletao na njega 2007. godine. U dvorani. I rekao sam, vidi, daj, a mislim da on još tad možda nije radio za televiziju, mislim da tad nije počeo. I rekao sam, daj Loki da radimo zajedno, sedi pred mene i to je bilo dobro. Ljudi su tome živjeli. 2014. se pogodilo ponovo da smo u Španiji na svetskom i da smo bili u Madridu i tako dalje u Marbelji, gde on ima, sa tastom je on bio u kući, pa je dolazio do Granade gde su bili naši. Uglavnom, tad je bilo još bolje. I on je sjajan za te stvari. Ume da bude dosta nervozan, nervozniji od mene. Smirio sam ga par puta. A Sedlaček je čista enciklopedija i on je čovjek koji onako staloženo, fino, polako objašnjava stvari, radi, predviđa sve što se desi na trenu, on je to, verujete mi, sve, a kad se desi da znate da je on dva minuta pre toga rekao u pauzi da će se to desiti. E, ali istina da poznaje sve košarkaše i... Ja ne znam čoveka koji više toga zna. Majke mi, ozbiljno vam kažem, ja stvarno ne poznajem čoveka koji više njima. Ima verovatno ljudi koji sve to prati. Šta on sve zna? Kako se oni njemu svi javljaju? Na zagrevanju, vi ne možete da verujete, oni prekidaju zagrevanje, dođu njemu se jave. Pola španske reprezentacije prekida zagrevanje, dolazi njemu se javljaju na komentarskoj poziciji. Ja pored njega kao voštana figura, ovako sedim i gledam. Tony Parker se zagreva Francuzin, protiv nas on dolazi se javljaju s Sedlačekom, pričaju fino sve. Ja stojim ovako, Marin je prirodan svog posla, bio i trener, pa bio i scout i radi za NBA i dalje. Radio je tu i oko Nike nešto i tako dalje. Čovek je stvarno kroz čije su ruke i kroz čije notes ili bilo šta prošlo milion igrača. I stvarno, ali pored toga svega on odlično poznaje košarku. Igrao je i tako dalje, ali tu su bili neki mlađi dani, on je posle trenirao, pa bio i menadžer i ostalo. Mislim da on... Ne znam da li ima nekoga da mu sada kažem u ime tog igrača, da on ne zna ne samo gde je ovaj bio,
nego da je učestvovao na nekom Jordan Brand klasiku, da je imao 12 poena i 9 skokova na nekoj utakmici tamo, odigraju na New Yorku ili tako nešto. Znači, enciklopedija. I on je mirniji. On mene smiruje u nekim situacijama i velika je dilema s kim bi volao, sa kojim njegovice bi volao više da radi. Možda Marin za malo, zato što Nikola i ja bi vjerovatno posle 5-6 utakmica popeli se ljudima na vrh glave, jer bi prijateljali nekim stvarima. Kako uspeš da ne opsuješ? Dobro pitanje. Veliku, mislim, veliku igra koncentraciju. Svi, da, naravno, svi psuju pored televizora, ja ne smem. Jel ti se desi onako da kreneš pa da se ujedeš za jezik? Ne, ne. Ogromna je to koncentracija i samokontrola. Jednom sam samo viknuo, kad je kolega producent do mene gledao, to je bilo u Turskoj 2001. na nemačkom prvenstvu, mi smo vodili protiv Njemačke neki 14-15 razlike i Nemci počinju da biju strahovito po trenu i da vuku ljude, da to ono drobnjaka su oborili nešto na teren. Novicki je srećan dobio peti faul. Oni jure prednosti i sad počinju da biju i sudije ništa ne sude i naši sad tenzije odrani, svi nervozni, svi na nogama, svi vrište, svi urlaju, jedni, drugi, treći. I u momentu kad je ovaj kolega rekao, kad je Novicki izlazio i on viče Raus, Herr Novicki, ja onako ponovim u prenosu Raus, više ono čudo kao što deraš tu pored mene, ali to se Raus čulo, valjda njegovo, pa ispalo sam ja, slao ga kao napolje. Eto, to je jedino što je bilo. Kontrola, samo kontrola i jednostavno... Imamo dva pitanja još. Savo Simić pita, omiljeni košarkaš? O, pa to bi sad ujede za srce Savo, prijatelju. Ne mogu da se odlučim koji bi omiljeni bio, stvarno ne mogu. Nemam jednog, mogu da ih nabavim 20, gde su podjednaki, ne mogu. Ne mogu jednog da nađem. A je li ima neki zbog koga si krenuo, recimo, da treniraš kad si krenuo, ko ti je bio? Ne. Nikad nisam imao ni uzora, ni na trenu, ni ovako u komentatorskom poslu, ni u životu. Mislim, znaš, uzora imati, ja mislim da je možda loše. Znaš, sam si, treba gledaš svoju priču, a to da li će ti se neko dopasti, ukradi jedno od ovoga, ukradi nešto od ovoga, ukradi nešto od ovoga, pa izmiksuj to, pa napravi neku svoju priču, tako bi savjetovao. A ne mogu za omiljenog košarkaša, jedan od onih prvih koji su mi se dopali, onako ad hoc, to je bio Sean Kemp iz Seattle Supersonicsa, to je bio tada kad sam ja krenuo kao klinac da gledam NBA. Ja nikad nisam voleo zvezde ove velike. U ono vrijeme kad sam ja počeo gledam, svi su znali Magic, Beard, ne znam, kasnije se pojavili Ewing i Olajuwon, to su bili onako igrači koje je bilo milina gledati. Ovamo si imao Beard, ovamo si imao Magica, to su bila zaštitna lica, posle pojavio Jordan. Ja nikad ne bi njih stavio ono u prvi plan, iako su bili fenomenalni. Uvijek bi našao nekog sa strane ko bi meni bio nešto interesantan. Tako u to vreme kad sam gledao, to je bio Sean Kemp, on mi je onako bio atleta, dobar, sjajan, zakucavanjima i tako dalje. To sam volio. Pa Clint Tim sa Gerim Paytonom, naravno, Detlef Schrempf, cela ta ekipa u Seattlu. Seattle malo i zbog muzike, ja sam mnogo volio muziku, čak sam svirao kao klinac. Tako da je muzika ta bila, pa Seattle, pa dobre grupe, pa Supersonicsi, pa i onda mi je Kemp tako nekako bio najbliži tom. To bi ja hteo da igram, na primjer, nekog momentu, nisam toliko mogao skraćen, naravno. Ali sam se muvao tu negde po reketu nekoj četvorci. On je mogu i 5 da igra, mogu i 3 da igra, šta god teo, zašto je tako dobar igrač, ali eto, neko bude on možda taj neki izbor. Evo, i drugo pitanje, pre toga naravno postavljate pitanje da ne pominjemo. Čestiti starina, kaže, šta mislite o kolegama Edinu Avdiću i Vladanu Tegelti? Sve najbolje. Nemam grešku, pa nemam grešku, ni s jedni sa drugim, super su momci, jedni drugi. Tegi radi svoj posao ovde, dokazao se, mi smo negde krenuli isto vreme. On je radio dalje, bio pre studija B u nekim novinama gde beše, pa onda studio B kad se pojavio... Čini mi se da je on u sportu krenuo nešto, malo... Tako je, bravo. Sport, pa studio B, pa posle SOS kanal koji je nastao u okviru studija B i tako dalje. U isto vreme smo se našli, sad smo baš komentarisali kad smo bili na ovom evropskom prvenstvu posljednjem, kako smo nas dvojica nekad bili najmlađi, a sad smo najstariji u ekipi novinarskoj, onda se... pojavio Vlada Stanković i onda smo rekli, dobro, nismo najstariji sada, okej. A Edin je došao tu, Edin je enciklopedija za košarku, neverovatna. Ali neverovatna. I on, i Srle, sa sport kluba, Srđan... Plavšić. Radojević, ne Darko, Srđaki Radojević. Darko Plavšić je za fudbal, više ja mislim enciklopedija nego za basket. Znači, neverovatna enciklopedija. Sad,
da me pitate s te strane, super. S druge strane, pitanje, oni su regionalna televizija, pa okej, kablovska televizija. Pitanje je kako bi reagovali ljudi u Sarajevu ili u Zagrebu kad biste vi postavili nekog od srpskih komentatora tamo. Moramo da očuvamo malo i naš jezik i našu kulturu i ostale stvari, o tome treba voditi računa. Sve je okej, okay. Arena je kablovski operator, među ovaj kanal na ovim prostorima, ali ne znam da li baš naši komentatori se čuju u Bosni, u Crnoj Gori, u Sloveniji, u Hrvatskoj za te teritorijalne te kablovske televizije, da se baš čuje naš komentator koji radi Đokovića, mislim da da, ali bih volao da vidim da se u Zagrebu čuje Višković sa Đokovićem, pa onda mi možemo da pustimo nekog Hrvata koji komentariše rukomet. Ne želim da pravim nacionalne neke podele, ali mislim da ipak mi moramo da očuvamo kulturu našeg jezika, odnosno da je mleko, a nije mlijeko, da je belo, a nije bijelo i tako dalje. Znaš, samo da ne bude tu neke zabune. A što se ovo tiče komentatorskog posla i ovo znanja, sve najbolje vrhunski. Prošle 40 minuta od emisije, trebali bi da krenemo malo pričom o Final Fouru, što je uopšte i glavna tema danas. Glavna tema danas, apsolutno. Pa Final Four u Beogradu, onako, jel ga i ti jedva čekaš kao i mi? Ne. I prvo da imaš karte. Zašto? Nemam. Imaću propusnicu, valjda. Ne čekam ga, jedva će biti veliko gužve, veliki posao. Treba sve to ispratiti. Ja sad neću biti u sportskoj, to mi je možda mnogo lakše. Više sam vama zadužen za Šarenicu, ali ću otići da gledam svakako. A druga varijanta je da treba sve to ispratiti televizijski, a nismo nosioci prava. To je još gore onda. To znači intervjui, izjave, izveštaji, odlasci na utakmice, mnogo tamo priča. Ako kad ste komentator, onda novinari rade drugi posao, a sad morat ću da odredim, trebao sam da odredim taj novinarski posao. Međutim, ja sam sad eto malo više u zabavnom programu i onda neću biti na Final Fouru taj način da budem reporter, ali možda ću biti u boljem Final Fouru da uđem i da gledam, da uživam i da odmaram. Nemam ja, sad da objasnim od zašto, nemam tu više fobiju i famu da sad moram da idem da gledam Final Four i te klubove, vidio sam ih milion i jedan put, komentarisao milion i jedan put i bio sam na Final Fourovima. To mi nije ništa novo. Lepo je što će da bude u Beogradu. Nadam se će doći timovi koji će dovesti mnogo navijača. Koga očekuješ? Pa, to svi znamo. Sad krenemo odavde, ja mislim da iđu u ulicu da pitam pet ljudi, oni će ti reći da su to ili Olimpijakos, Panathinaikos, Fenerbahče, da je tu Real, da je tu CSKA, normalno to je tih pet timova. Deluje mi da od tih pet jedan će da otpadne i to je to. To je tako prilike. Ja sam se nadao da će nešto više uraditi Baskonija kad je krenula. Nadao sam se da će nešto više možda uraditi Žalgiris kad je krenula. Naravno. Tu sam se nadao, ali teško je celu sezonu odigrati. Ovo je izuzetno dobar format, ali naporan za igrače previše. Oni dođu posle za reprezentaciju kad regioni ne znaju kako se zovu. Nisam mislio da će ove godine Zvezda, već se radi o Meridijanu, tako da i o tim kvotama sam razgovarao sa vašim kolegama i o prognozama. I dosta toga mogu da pogodim, ali ako bi se kladio, nikad ne bi pogodio. Nikad se nisam ni kladio, niti ću. Hoćeš da kažeš da Zvezda neće na Final Four? Ne. Ja sam predvideo, imam opasne zvezdaše u redakciji koji su vrlo osjetljivi kad me pitaju na početku sezone šta mislim o timu, šta mislim šta će da bude. To je jako teško reći. Ali jedne godine sam rekao da će Zvezda imati jedan poraz u ABA ligi, eventualno dva. Nikom i njih nije verovao, su veliki zvezdaši i tako dalje. Za Partizan onda onih najnijih godina, isto kad sam tipovao tako ljudi kad sam rekao oni idu na Final Four 2010. Nikom i nije verovao. Ali imam jednostavno takav osjećaj, kao što sam rekao da će onom Final Fouru beogradskom u areni za ABA ligu igrati na kraju Cibonice de Vita. Niko nije verovao. Rekao sam im da imam razloga da to verujem, a i da imam malu varijantu da protiv tog celokupnog hajpa koji su svi bili, jao, Zvezda Partizan u finalu Final Foura, ABA lige, idu u Evroligu sljedeće godine, sam rekao, ljudi, to se ovako ne desi. Jednostavno, to je sekunda jedna. I vidjet ćete da će igrati Zvezda, da će igrati Cibona i CDVita. Niko nije verao, pa sam i to pogodio. Onda sam pogađao Zvezda da će da bude na pobedu, ne njima, nego jednostavno sa kolegama, pričaju i sa drugarima. Rekao sam da će one sezone biti na jednu pobedu na odlaska u top 8. Opet mi niko nije verao. Jao, kakav tim, jao, Dejo, neće moći. Sve se desilo. Izuzetno mi se dopao Lim Pivić pre toga, kad sam video kako radi i kako razmišlja i kad su ga doveli, čuo sam su ga pratili 3 godine gotovo. To nije uopšte mala stvar, to uopšte nije naivno. Opet su na granici da će jedna do dve pobjede da
odlučuju, mislim da teško. Misliš da može, ne može? Ne mogu, mislim da ne mogu. Malo možda da je veća podrška publike bila na nekim mečevima, kod kuće, Bamberg je bio, Baskonija. Da kažem nešto, tu uvek daje, ali teško da će da se dokopaju top 8, ne veram, stvarno da mogu da se dokopaju top 8, a Final Four-a tek teško. Kako ti se čini tim ove godine? Sa Feldinom, Ročestijem. Ročesti je odličan igrač, što nisu, mislim, bili svesni šta su dobili sa njim. Pitao sam kad su Lesora doveli, bili su izuzetno zadovoljni. To su ispostavili kao dobro. Nedostatak petice, opet Pero Antić je s jedne strane dobar, Pero Antić unosi potrebnu častinu, znanje, iskusan igrač. Međutim, svaku treću nije igrao. Godine, povrede... Feldin je, nije mator, mator je Ročesti, niko ne vodi račun o tome da čovjek ima 32 ili 33 godine. Uopšte je to teško izdržati. Ali izuzetan koš geter, playmaker, tako. Ima i 10 asistencija, ali ima i 2 po utakmici. To mislim da nije dobro se dešava Zvezdi. Enis je i sličan tip. I Enis voli da gleda više koš nego asistencije. Odbrana koja je bila prepoznatljiva Zvezdu popustila nekoliko puta ove sezone, Lazić, Dangubić, i ovi su popustili. Izuzetno mi se dopada Davidovac, koga sam vidio i u FNP-u ranije. I jedan od mojih igrača koji su po mom ukusu, koji mogu da budu all-round igrači, koji mogli sve da rade. Dolaskom Feldina pa Enisa, on gubi tu neku poziciju koju bi možda mogao da dobije i minutažu koja bi morala da se deli. Mislim da je dobro skockan tim, koliko para, toliko muzike uvijek je bilo, uvijek će biti. Arimpijevi, svi su vikali, jao, kako će se snaći. On se možda po meni bolje snalazi nego Radonjić kada je došao u Zvezdu. Za jedno 30%. Gde je Radonjić da ima ovaj tim, ne znam kako bi bio. Isto bi bilo pitanje kada bi Arimpijević imao onaj koji ima Radonjić, ali se našao u pravo vreme na pravo mesto i mislim da ovo možda ga preporuči za neke još veće radove. A ne vrem da mogu do top 8, a na Final Four teško, jer to je izuzetno... Kao što isto ne vrem da ovde neko može dobije Zvezdu i na završnici ABA lige i u domaćem prvenstvu dobiti Zvezdu 3 puta u roku od, ne znam, 10 dana je teško i za Partizan, teško i za budućnost, teško i za Cedevitu. A reci mi ti kao iskusni komentator, šta kažeš o sukobu FIBE i Evrolige, ovo što je bilo sada, mislim što je bilo sada, što je traje... Svi napadaju FIBU tu. Ali za gužvu i za svađu je potrebno dvoje. Ne verujem da je FIBA tu sama kriva. FIBA je kriva što je popustila i što je dozvolila da klubovi nezadovoljni odu na drugu stranu i da se uhvate sa tim privatnicima iz Španije u kolo. Zašto su dozvolili? Zato što su klubovi i reprezentacije igrale za sitan novac. Ne možete na jednoj strani imati Ligu šampiona, imati evropske i svjetska prvenstva, gde pobednik ili neke ekipe koje se prestižu do kraja dobijaju 30, 40, 50 miliona evra ili dolara, a s druge strane imate košarku i u svakim situacijama dobiju 200.000 dolara. Okej, košarka nije što je fudbal, jeftinija je i za gledanje i za sve, i manje je marketing i manje su TV prava, ali ne može se dopustiti da jedna ekipa koja ode u finale, ne znam, Final Four-a ili ode do prvenstva, da osvoji prvenstvo, dobije 500.000 dolara, na primjer, na kraju u nagradni fond. To je smešno. To je za klubove smešno. I Evroliga sa nagradama je smešna. Koliko sam računao, par miliona dolara možda dobije neki klub koji dođe do finala i koji osvoji to. Dalje to od 5 do 10, zavisi od TV prava, zavisi od karata, od svega, desetak miliona zarade, možda i 15. A taj tim košta 30 miliona po sezoni. Gde je 15 miliona dolara još? Gde je ta lova? E, tu je problem koji u košarci dalje postoji. U fudbalu ne postoji. Fudbaleri kupe jednog Bejla za 100 miliona dolara i to opravdaju za 3 meseca, makar i manje, tako što će prodati 100.000 dresova novih sa Bejlom na leđima i tu svaki dres je po 100-150 evra i to se opravda čas posla. U košarci nije toliko, košarka možda bude profitabilna, ali ako se pametno radi. To je dokaz FNP koji na nije postojao. FNP, baš onaj iz prethodnog, kada je Čović vodio tu ekipu, kada su otišli Teodosić, kada je otišao Mačvan, kada su odlazili takvi igrači koji su bili Erceg, koji su bili dobro unovčeni. E, to je posao naših, nažalost, klubova. Moramo da pravimo igrače, da ih prodajemo da bismo mogli da opstanemo. To je to. A kažemo, zato je FIBA izgubila korak, tu se pojavila Euroliga koja nije ponudila toliko koliko bi stvarno trebala da ponudi, ali je ponudila više od ovih i tako je kupila klubove. FIBA se sad s tim šali,
Pa se može desiti da izgubi neko evropsko i svetsko prvenstvo. Da ovi organizuju neku košarkašku zajednicu zemalja Evrope i sveta, da organizuju svoje za početak prvenstvo, ali to prvo će se vidjeti u fudbalu. Kad se najavljaju one neke lige šampiona koje bi organizovali Kinezi ili, ne znam, ono, Indija ili tako neke zemlje gde bi ložile dosta novca, privukle ove klubove da igraju tamo. Mislim da UEFA i FIFA još dosta dobro drže to zbog novca pod svojom kontrolom, ali FIBA bi morala da na konto novca napravi nešto. Ako 30 ili 50 miliona fond ima Euroliga za tu godinu, FIBA bi morala da ima 70. I onda bi svi došli do FIBA i igrali za veći novac. Nemojte da se lažemo uopšte, kao ljubav postoji, Euroligi ne postoji. I klubovi bi morali da imaju mnogo više se pitaju nego što u FIBA se ne pitaju. E, tu je veliki problem. Ali nisam na strani Euroligije. Svi zaboravljaju da za svađu potrebno dvoje. I Euroliga kad bi malo popustila i smanjila broj utakmica i eventualno koje kolo izbacila ili ga igrala s ponedljak i utrak umjesto da igra četvrtkom i petkom. Pa četvrtak, petak, subota, nedelja bile zavisne za reprezentacije, za ove kvalifikacije. Sve bi moglo kad bi sjeli da se dogovorili. Ovako su kao dva ovna na brvnu, zaboli su rogove i niko ne popušta. A košarka će samo da pati. I mi ćemo da patimo kao gledalci, komentatori televizije, jer gledamo neke igrače koji nisu na tom nivou na kom bi trebali da budu. Trebalo bi za svaki prozor kvalifikacije da imamo najjače timove. I onda dobijete da Rumunija pobedi Hrvatsku, da Švedska dobije Tursku. Mislim, to je smešno da smešno ne može da bude. I kvalitet tih utakmica je takav kao i naših. To su takvi igrači koji vam ostane na raspolaganju. Da li su oni momci dobri za prvi tim? Jesu kad nemaš bolje. Da li su dobri momci? Jesu i dobri momci košarkaši, ali imaš bolje košarkaša od toga. I oni su jednostavno sprečeni da dođu. Ne da FIBA, ne da ovaj Euroliga, izvinja se, i ne da NBA. Ogroman problem imamo sa NBA. Oni su država za sebe, država u državi. I potpuno rade za sebe šta im treba. Ostali ih ne interesuju. A gde tu te neke manje reprezentacije uspevaju da postignu rezultate? Realno Rumunima niko ne fali. Normalno, Holandija, Rumunija, Švedska, Finska je fali. Ali ima tu reprezentacija da ih nabrojimo, kojima ne fali, nedostaje ni jedan igrač. Jer tu su svi igrali neke FIBA-ne lige šampiona, FIBA-ne evrokupove, svi su tu i uigrani su igrali 5-6 godina zajedno i mi smo došli do toga da imamo problem sa Austrijom koja igra već 7 godina u ovom sastavu. Taj isti tim igra već 5-6 godina, a ovi naši... Tako je, i mi smo došli do problema da ne možemo se spojimo, da ne možemo protiv njih da odigramo, oni uigrani, momci igraju svoju igru, znaju. Sad ako nalete na pravu Srbiju, izgubit će 35 razlike. Ako nalete na Srbiju koja će kola, koji shvati, bit će 15. Ako nalete na Srbiju koja nema najbolje igrače, onda je već... Egal. I koji nikad nisu, pa ti momci se nisu videli pre te utakmice, većina njih. Ali to je sad realnost. Da li misliš da neko iz ove sadašnje reprezentacije može da konkuriše za upravu reprezentaciju, kao što si rekao? Dobro pitanje, ali to sad je, to bi ostaje za selektora. To mislim da je pitanje za selektora da li može nekog od njih da vidi. Mislim da sad nisu igrali ni Lučić, ni Jović, ni ovaj Mačvan. Tako da se ne sjećam da li je neko iz ove reprezentacije uopšte bio u prethodne dve godine u akcijama. Bio je Simonović, bio je Raduljica, Birčević. Bio je Birčević, to je to. I trojica. Ranije su igrali to Tepić. To je ranije, Tepić i Paunić, to je okej. Okay. Ali ja kažem, ove trojica su ostali iz te 3-4 godine nazad, od kako je Sale postao selektor, samo 100 trojica igrača iz njegovog sistema. To je malo. Znači, 9 nekih novih likova je bilo, nekih novih imena. Uvijek je bilo za Jelovca, šteta što njega nema, šteta što njega nema, šteta što njega nema. Kažem, ljudi, uvijek je veliko pitanje kako bi se on snašao u dresu reprezentacije. Zavisi kako igra klubovima svojim i tako dalje. Pa smo onda videli da čovjek šutne 10 puta na utakmici bez obzira na rezultat i bez obzira na to da će pogoditi. Najvažnije je da selektor nađe igraču ulogu u ekipi. Pa je Sale Đorđević 2014. pozvao 6 igrača iz domaćeg prvenstva, gde ja nisam mogu da verujem šta mi priča. I da nisam mogao da verujem kao mi rekao, mi ćemo uzeti medalju. Ali on je znao da će svakom od njih naći ulogu u reprezentaciji. Ti ćeš dati 20 poena, ti ćeš imati 5 skokova. I to je to. A ti ćeš ući da napraviš 2 faula. Tačno. Nema tu bolje objašnjenje, za to ne postoji. E, to kad napraviš, onda dobiješ ko Sale Đorđević što uzme za 3 godine, 5 godine, 4 godine. Generalno je, mislim, nema šta. Napravljen je uspeh i ne može ništa da mu se ospori. Ništa. I ovi šteta što su Slovenci bili bolji samo. A dobro, malo je falilo, ali da i ovo je po veliki, da, ali to je što si rekao malo pre, da smo imali. Kad smo kod reprezentacije, sećam se jednog pitanja iz publike koje nisi postavio.
pitao je jedan naš gledalac, koja ti je draža trojka Gurovićeva protiv Amerikanaca ili ona preko Garbajose? Oh, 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 oh. nemam odgovor tu. Nemam. Čiča je jedan, Teo je isto jedan. Tako da, ovo bilo su oba momenta, ono, ali Gurović je dao tri komada. Kao koja od te tri, kao ajde mire i to nema, tri, ne, ona, jedna. Ona, kad je on odreagovao, ono, vrištanjem posle te trojke, ta je najbolja. To je ona posljednja. Ali ne mogu, ne mogu. Daj da izaberemo Marka Jarića koji je značio na 71-71, ono trojku kad sam gulio tri razlike, kad je krenuo napad, prešao centar i šutirao za tri poena. Ne mogu se odlučiti. I Teo je sjajna i ovo. A jel imaš taj neki moment koji, evo, recimo, nije, znamo i za Kešeljevo zakucavanje, a jel imaš taj neki moment možda koji ti pamtiš, a možda ne pamte gledaoci, nije bio toliko bitan, a ostao ti je u sećanju? Ja sam bio najzadovoljniji utakmicom koju sam komentarisao između Argentine i Amerike. Iz Indianapolisa 2002. Nikad nisam zadovoljan svojim radom, nikad nisam zadovoljan kako je sve to izgledalo i kako je zvučalo. Uvijek mislim da može i mora bolje, ali meni se onako, kako sam vrtao uvijek film posle svake utakmice, gledam kako sam radio, meni se dopadalo kako sam radio Argentina-Amerika. Nije naša reprezentacija, bio sam potpuno opušten, vidio sam da ovaj mogu da ih dobio na momentu. Pa mi je bilo to onako izuzetno interesantno i zanimljivo da NBA Dream Team posle 85 utakmica dobijenih za redom izgubi. To mi je bilo onako interesantno i dopalo mi se isto kad sam radio, to je utakmica za prolaz, ja mislim to je četvrt finale bilo, u Litvaniji, na evropskom prvenstvu, u Litvaniji Makedonije. Kad su ih dobili i kad su Makedonci otišli dalje, to mi je onako utakmica bila gde su ovi ljudi pitali ako da sam makedonski komentator, kao što se radujem. Nije to poenta, dobra utakmica, uvek slabiji dobija, domaćin gubi, nema bolje toga. Ali Litvanci su nas dobili tada tih nekih prethodnih godina, tako da mi nije bilo jasno, nije mi baš bilo stalo da oni dobiju. Evo, čestiti starina te pita šta misliš o tome kada reprezentativci otkazuju nastupe za reprezentaciju. Ja sam to teo te pitao malo kasnije, ali... Nema veze, doći sledeći put. Doći sledeći put, da nismo pustili, da Jokić nije bio na solo priprema, ko zna kako bi bilo ove godine. Da. Možda ne bi mogao da ovo odigra, možda bi se ne daj Bože povredio i nešto. Ne pustili smo, nego jednostavno treba dečko uprostiti. Mora i onda se pobrine za svoje noge, ruke, za familiju, za novac, za kuću, za život. Naravno. Nije kao zaradio 100.000, šta sad, nek dođe igra u situaciju. Ne, dajte da on bude zadovoljan. On treba još 10 godina da igra. Još 10 godina treba da igra minimum. Neće da igra ni sledeće godine. Hvala, majstore, i ono što si odigrao bilo dobro. Mislim, jednostavno, ljudi stavljaju svoj život, stavljaju ga u reprezentaciju, rade, leti. Mi odemo svi na more. Mi svi imamo odmor i da odemo da popijemo piće i da izađemo s prijateljima i da večeramo i da odemo na more i da se odmorimo. Oni to nemaju. Oni imaju po 7 dana i odmah reprezentacije, odmah pripreme, odmah ovo, odmah ono, utakmice, putovanja, nastavak sezone. Nije jednostavno lako ni njima to uraditi. I ja kažem, je li nešto odigrao? Jeste. Je li nešto uradio? Jeste. Super, odlično. Ajmo sledeće godine. Ne mogu, ne možeš. Sledeće godine ne možeš. Nikog ne treba moliti. Ma isto tako predstavlja tu Srbiju tamo gde igra. I svaka čast i hvala mu na tome, a s druge strane, da li ti misliš da mi možemo da dobijemo te Amerikance? Ne. Nikada. To je sad u ovoj konstelaciji sad da igraju svi koji sad trenutno igraju, a da njima ne igra nikoga. A da budemo nas rojice za Amerikance. Da. Pa bilo je ono čuveno, kad pošaljate bolji tim, dobit ćete i onda su krenuli da šalju najbolji tim. I sad oni slali zbog mene, oni slali zbog toga što dobili su vruć šamar. U Indianapolisu to nije tako delovalo da su oni to shvatili, ali tako ih je to peklo da više posle toga nema šale. Nisu smjeli da opuste više ni jednom, ne daju, jednostavno ne daju. Oni misle da je košarka njihova i da su oni prvaci sveta za sva vremena. Međutim, ni oni ne gledaju na svetsko prvenstvo toliko koliko na olimpijske igre. Njima su olimpijske igre važnije, jer oni svoj tim zovu svetskim prvakom. Da. Oni kažu World Champions, ne znam, da. Chicago Bulls. Da. Ne kažu da su prvaci Amerike, nego svetski prvaci. Da. Oni to gledaju da su najbolji, da je NBA liga najbolja i mi smo svetski prvaci. A olimpijski gledaju drugačije i tu šalju mnogo bolje timove. Uskoro ćemo poslati nekog na Final Four, a pre toga ja imam još jedno pitanje i onda će kolega, verovatno ima i on nešto što se kaže u šteku. Šta misliš o krađi u Istanbulu i kako si se osjećao posle toga? To je davno prošlo vreme. Nisam spavao jedno tri dana posle toga. Mi Srbi živimo u istoriji, daj da vidimo šta se dešava. Nisam spavao tri dana posle toga.
teško spavam, teško zaspim kad dobijemo neku važnu utakmicu. A ovo, ja u onom prvom momentu u onoj guži nisam ni shvatio da je ovaj nagazio liniju da se vratio u teren. Da je izašao van trena i da se vratio i dao koš. Što bi ja ne rekli čisto, bre. Kjedem Tunđeri, mislim. Da. Deblja linija malo valjda. Tamo u stvari tanja linija, pa je mogao malo više da izađe. O, da, ovom prilikom Omeru Ašiku želimo da mu se to fantomsko oko poravi. Ne, ne, to je, znaš šta, nešto uzmu, nešto ti vrate. Ne oni, nego generalno u životu. Ako kažemo da moramo priznamo da je na Skonokiniju bio faul 2002. finalu s Argentinom i da su nas sudije pregledali kroz prste, zato su nam uzeli eventualno podsećanje finale 2014. Nisu oni namerno, desi se tako. Zato su nam sudije uzeli finale to, s Amerikanicima 2014. Ali eto, vratilo se odmah kasnije, pa smo s Amerima bili u finalu olimpijskih igara. Znači, sve se to okreće što... Jel si pričao sa igračima, sa reprezentativcima? Kako su ne, se oni osjećali? Ne, uopšte tuga bila, ma to je bilo tuga tri dana u nastavku, mislim. To je ono utakmica kad smo izašli svi za treće mesto, to je bilo... Ja sam to znao da je gotovo, to se znalo da ne možemo dobijemo da idemo protiv reprezentacije moje ulice. Nema šanse, to su svi bili toliko pogođeni time što se desilo, svi su videli da je to bila krađa, videli da, da su oni njima priznali koš koji nije regularan. Ma strašno je bilo, kad se tako pokradu, to je baš ono... Međutim, kako su osjećali Argentinci, vjerovatno tada u Americi 2002. godine, možda smo tako i mi bili. Loša atmosfera, loša to... Ne, atmosfera, tu više nije bila atmosfera. To se sve raspalo, niko spavao, nije sutra igraš utakmicu koja odlučuje do tome da uzmeš bronzu. Sad ti, to ovaj, aj kad uzmem bronzu. Ne, teorije, to je bilo sve. Jer je bilo naše da idemo u finale. Svi su bili razočarani, ja. Naravno, znaš kako to bilo? To je bilo sad i u Riju. Kako je Đoković ispao već drugi dan. Svi smo bili, što bi klinici rekli danas, u downu. Znači niko, svi smo bili tužni, niko vesel, svi ono kao jao, ispade Nole, pa to nam je bila medalja. Ja više ne osjećam to dugo godina kao moje, kao da sam ja osvojio neku medalju kad sam u nekom prvenstvu. Su osvojili igrači. Svi smo radosni u tom momentu, ali ne volim da to svojatam kao nismo uspjeli da osvojimo prvu medalju, Đoković ispao. Ispao je Đoković, mi smo svi bili 30% lošije, 40% lošije raspoloženje. Ono, kao nema, pitaš ništa, već prve medalje koje smo računali sigurno, ono, kao gotovo. Jo, još je to sve loše krenulo, čak i vaterpolisti. Katastrofa je bila dok nije Štefanek uzeo medalju. E, i tu kreće buđenje. Tako su uvek i u novim reprezentativnim akcijama i uopšte tim utakmicama, evropskim i svetskim prvenstvima, olimpijskim igrama, mnogo zavisi od njihovog kako se mi svi ostali osjećamo okolo. Ja mislim da smo mi neki bedem koji tu oko njih nešto radi, podržava ih, daje im podršku i zato uvek kažem i novinarima, nekoliko puta smo imali neke čudne situacije pa sam govorio mlađim kolegama, nemoj to sad, sačekaj se, završi sve, pa kad se završi ti onda se vratiš u Beograd, pa opleti onda po kome god hoćeš. Stani da imaš šta će da bude. Laješ ovde na Zvezde posle jednog poraza, a on vidi kraj prvi. To je bilo još 2002. Ja ide loše. Ja izgubili smo od Puerto Rika. Ja izgubili smo od Španije. Ja ovaj ne zna ništa, ovaj ne zna ovo, ovaj ne zna ono. Kad je Saleta dobio Brazil, pa je svašta bilo. Krenulo isto. Ne znaju ništa, ne znaju ovo. Pa je onda isti taj Brazil... Počićen. Ali ne znaju ništa, ne znaju ovo, loše igraju, užasni su vamo, tamo loša atmosfera. Koja atmosfera? Čekaj da vidiš šta se dešava. Mi svetski prvaci 2002. Ovamo Brazilce posle toga odlučili od košarke. Grci nisu znali gde se nalaze posle utakmice, nisu znali šta ih je pregazilo. Znaš, a ekipa koja je pre toga malo onako štucala. Da. Sve je to moment jedan za koji se sve okrene. I Amerikanci nisu znali u prvoj četvrtini. Da, bili zbunjeni kompletno. Kompletno bili zbunjeni kao, vidi koji su ovo neki igrači iz Srbije krenuli nešto od nas, protiv nas da igraju, znaš. Pa bili su zbunjeni oni kad su ono igrali naši u Atlanti na olimpijskim igrama, yes. Đorđe Đorđević, 30 minuta bila panika, dok su shvatili oni šta se dešava, ovi naši već tu drže, onda mi se čini da je Savić ispao i... Savić je bio povređen ranije, povredio se, nije on igrao na toj utakmici, nije bio uopšte ni na klupi. Ali Ameri su tu dobili bi oni da je bilo pet Savića, ne brinite se, ali su 30 minuta bili u čudu, ono, kao čekaj bre, ovi neće sami da legnu da ih mi dobijemo, kao mora da se potrudimo. To su i ovi, ali su kapitali, nažalost, posle 10 minuta. Međutim, došli smo mi opet i na egal, onaj šut za tri poena za izjednačenje, ali vidi, oni kad krenu da igraju Amerikanci imaju jedan cilj, to je finale i zlato. Ovo ostalo, nema veze. Da smo mi ušli u produžetak s njima, oni bi shvatili koliko je sati, je produžetak, nemoj se zezati i dobili mi 20 razlike u produžetku. Nije to problem. Oni imaju samo finale, zacrtano i zlato. Do tada kako će doći do toga? Doći će uz manju i veću muku, zavisno od protivnika. Ja se sećam tad, gledao sam ih u grupnoj fazi, onako, sa Turcima egal igrali, ja mislio, reko Turci, dobro,
dva minuta četvrte četvrtine na 20 razlike odmah, doviđenja. To je jednostavno, oni zavisi kako se postaje prema protivniku, to je jedino. Drugo ostalo, ne, to nema. I imamo neka onako blic pitanja, pa Spalding ili Molten? Na vezi, ništa. Beton ili parket? Po parket je bolji zbog kolena, ali beton je zanimljiviji. Euroliga ili NBA? Moje NBA uvek. Mislim, možemo mi da ovde pričamo koje kakve bajke Euroligi, da je zanimljivo da je ovde NBA najbolja liga na svetu. Je li imaš neki klub iz NBA koji ti je onako posebno drag, za koji uvek navijaš? Pa neka bude da sam mazohista, neka bude New York. Knicksi su mi bili od Ewinga i ovamo. Volio sam i Houston, ali ne volim Hardena, ne znam zašto. Tako da Houston nije više ono što nekad bio. Houston je bio moj čovjek. Sa Olajđuanom. Houston je bio sa Olajđuanom i Mad Maxom. To mi je bila dobra ekipa. Ovamo New York zbog Ewinga. Boston mi je bio onako simpatičan, ali su mi bili suviše too much rednecks. Tako da mi je bilo, ne znam, New York više sam volio tamo, a ovamo Lakers se ono ustaštvo, ali Seattle je bio dobro, ali New York da biramo tako kao mislim. A sad recimo Cleveland ili Golden State? Pa vidi, ja sad ne mogu da o tome pričam, ja sam za Golden State ranije nisam navijao, ali mi je bio simpatičan u Seattle koji sam pominjao, simpatičan mi je bio Golden State, znaš, zbog Chrisa Malina i Tima Hardawaya. I to mi je bilo Chrisan tim kao Golden State i ono Warriors i kao wow, to je to. I onda je Vlada Olić koji radi na trećem kanalu pre mene, otišao u Ameriku, wow, da, i kako smo se čuli posle toga kad je otišao u Ameriku, kad se vratio, to jest nije se vratio u Srbiju, on je ostao tamo i živi tamo i dan danas, on mi je rekao da su u McDonald'su u Oaklandu napravili burger Chris i Tim i da je odvratan. I to mogu, po kakve veze ima, zato kaže, samo ti kažem da ovaj, na primjer, Tim je znao da dok ne protruži nekom loptu kroz noge i dok ne uradi onaj svoju prednju promjenu, onaj killing crossover ili ovaj Chris koji je pio po 6 pakovanja piva pred svaki trening ili utakmicu, tako su mi bili, to su neke tipične zvezde, tako da ih nazovem, ali i Golden State je nekada meni bio drag, sad ne bih mogao ti kažem Golden State je dobar, sad kad je najbolji. Ne, jednostavno treba navijeti za neke timove koje onako mnogi ne vole i potpuno nazovem kad neko kaže, jao, Milwaukee Bucksi su meni sad broj jedan. I ja kažem, zašto Bucksi, ne znam, neko voli Adetokumba i Bucksi su super i takav vid podržavam i da neko navija za Minnesota, ne veze Nemanja, Bjelica i tako dalje i za te neke manje timove koji nisu uvek u žiži, nego igraju tako i snalaze se. A kad si igrao, jesi više volao da budeš neka stret četvorka ili da se guraš ispod koša? Mogao sam da budem stret četvorka da sam dao koše iz daljine, ali nisam. Mogao sam da budem četvorka da sam se istezao posle treninga. Tako da sam, a ne, mi smo imali istezanje pre treninga. Posle treninga u to moje vreme nije bilo toliko popularno. Nego je bilo namaš napolj izvan mene. Ali morao sam ja u reket, morao sam da obavljam dosta prljavog posla i da pravim blokove i da igram za druge. Ali dao sam košarku kako sam stigao, tako da voleo bih da sam bio ova lažna četvorka da sam imao šut iz daljine, ali pošto je to kod mene malo bila misaona imenica, onda sam morao pod koš više. Mislim da je vreme da pošaljemo nekog na Final Four, a pre toga dva kratka pitanja. Da budu kraći odgovori. Da, Filip Bojoski kaže, šta misliš o Luki Dončiću? Talenat kakav se rađe, etko, ja sam u oca i komentarisao sad i njega komentarisao, ja to, da mu znam tato, dobio sam intervju sad na ovom poslednjem evropskom basketu, kad niko nije mogao od naših, nego samo ja, Špancima nekim dao intervju i meni, ja sam prošao, ako nemoj zovem tato, da kažem sad, trebate. Talenat nevrovatan, ja sam prognozirao da će on biti prvi pik. Možda grešim, ali bit će među tri, zato što nije Amerikanac. Da je Amerikanac, možda bi bio i prvi pik. Jer je, nemojte zaboraviti, jer je belac, u Americi i dalje dosta znači, jer je play, visok, izuzetno talentovan dečko. Ne znam kako će se snaći tamo, to treba da vidimo, ali Bogdan igra fenomenalno i to mu oduševljava. To mi je drago, Teo će tek da pokaže šta zna. Bjelica isto igra dobro, svi naši igraju, Bobi kad bi dobio više minuta, to je bilo fenomenalno. Jokara je veći vodeći centar u ligi, a Dončić lepa, prelepa budućnost, dečko je fenomenalan. Imali smo, ajde kažem, sreću da se ono bio povredio u finalu, ali ne dovoljno sreće. Dragić više nije mogao da hoda, Dončić se povredio, međutim onda su Slovenci stvarno morali da pokažu da njihovi slovenački košarkaši znaju da igraju, ali osvojili se zlato. A radio si, kažeš, intervju sa njim, pa... Da, kratak, pred utakmicu samo, ne mnogo. Je li imaš neki utisak kakav je ovako kao lig? Što su veće zvezde, oni su bolji za saradnju, tako da mislim da je okej, mamak.
I kratko, ko zna više o košarci, ti ili tvoja supruga? Pa, sad... Ona je za pick and roll, ali... Ona bi trebala da zna više, ali dugo nije u svetu košarke. U dva različita vremena smo znali u košarci, ali ona me često pita sad kad gleda ove prenose, kaže, sam ja igrala ovaj sport. A ja kažem, zbog čega? Kaže, joj, ništa ne razumeš što pričaju. I nije jedina iz te starije garde koja to kaže, tako da, eto, to neka bude mali nauk za ove koji danas komentarišu. Često ona kaže, joj, kaže, neka prvič, to je priča. Znaš, iako ona je to igrala sve i to na dobrom nivou je igrala sve. Još jednom poziv za sve koji nas gledaju, subscribeujte se i slobodno postavite pitanje našem gostu. Naravno i poziv da odigrate tiket sa 4 para iz NBA-a, Euroligi ili Eurokupa. To je najbolji način i čini mi se trenutno, boga mi, jedini da se ode na Final Four. Ja koliko sam video, sve karte su rasprodate. Ja sam se onako i nadao kao da ću nekako uspeti da odem tamo, a boga mi, ne deluje mi da će mnogo naših biti s obzirom na cene. Da, i skupe su dosta, tako da... Nisam se ispitivao oko karata, ali to bi s organizatorima mora da budu, kažete, takve kakve su, to propisuje Euroliga nešto. A druga stvar, uvek se organizator isplati da tu dođe, da dođu timovi poput Makabija, Fenerbahčea, Galatasaraja, to su ekipe koje prati veliki broj navijača. Pa sad smo mi blizu Grcima, ako dođu Olimpijakos i Panathinaikos, to su dva tima koji dolaze ovaj veliki broj navijača. Ako dobijete CSKA, tu će doći bogati navijači, ali njih neće biti više od 1000. Ako dođe neki Barcelona, da, ali njih ne prati veliki broj navijača na gostovanjima. Prati Makavi, prati Olimpijakos, Panathinaikos, turske timove isto, da ne zaboravimo. Znači, to je ono što je dobro za organizatora, da dođe što više stranaca, da potroše novac, da svi zarade nešto u Beogradu. To je dobro. Ljudi, šta da vam kažem, srećno, sada ćemo poslati nekog na F4. Čekamo režiju. Da vidimo ko će sa jednim tiketom pravo na Final Four. Sljedeće izlačenje 19. ovog meseca, isto u uživoj emisiji. Gle, to je Slobodan Šarenac. Šalim se. Petar G. Užice i broj tiketa 115 449 4 725 106. Čestitke. Što se kaže, Petre, zicar. Zicar, da. Uživat ćeš na Final Fouru sa Slobodanom Šarencom ako ga sretneš. Doću da gledam, samo kažem, ne vrde da ću raditi. Radiće kolegi iz sportske, ja ću doći da izvještavaju normalno. Ali veliki događaj zaista. Da li je istina da se nerviraš, najviše nerviraš kada gledaš vaterpolo? Da. To sam više puta izjavio, da. To je izuzetno. To je sport koji bi možda mogao da komentarišem uz ovo, iako nije onako brz i atraktivan koliko je košarka. Gledajte, mislim da je košarka najatraktivnija za televiziju. NFL, bejsbol, NBA, sve to. I NBA je košarka, ali dugo traje. Fudbal ume da bude atraktivan, ali može da bude 0-0. I da ne vidite nijednu šansu, 90 minuta se obesite na kraju. Rukomet je dobar. Rukomet je atraktivan, snažan, muški sport. Odbojka, dok nisu uneli one promene da nema promjena posle poena i tako dalje, između poena, onda je bila dosadna. Hoće tenis da menjaju. Hoće da menjaju teniske pravile, su ustanovili da istraživanjem da tenis gleda starija populacija. Niko nema vremena da sedi po 5 sati ispred televizora i gleda, ne znam, Đokovića protiv Nadala. Moraju da smanje ili broj poena ili neće više, mislim, koliko biti džus, nego će se igrati 40-40 podno poen i hoće da smanje, ako ne broj ovih setova, da bude smanjen broj gemova u okviru samog seta, svi do 4, valjda, tako nešto. Ali moraju nešto da urade, jer televizija je danas najbitnija. I ako neki sport nije televizičan, to gubi mnogo i na marketingu i na novcu. Americi se drže, i NFL, i bejsbol, zato što je velika zemlja. I mnogo gledalaca, pa tu imaju varijantu. Po Evropi, NFL i bejsbol ne bi se zadržali. Dugo traje, ljudi traže nešto brže, atraktivnije, mnogo, mnogo jače. I to je možda košarka, zato držite neki primat. Slobodan Šarenac, ovako privatno, šta radi, čime se bavi? Pa život normalan, da, sad Šarenica me preokupirala i vidjet ćemo, ta emisija krenula, pa smo tek dve odradili, idemo dalje, malo ćemo možda i da izmenimo, izmenili smo je samim tim što smo Ana Babić i ja tu
I malo to, kažem, nešto ćemo da dignemo na neki nivo, da nigdemo, da promenimo neke stvari, ali će ona ostati ista jer je to Srbija, to ljudi vole, gledaju i to je to. A ovi, ništa, tu sam, privatno radim, klasika, pratim dve ćerke koje će, ja se nadam, nešto uraditi u sportu, jedna je na plivanju, druga je na atletici, nisu htjela košarku, nijedna druga, ako sam ih ubeđivao da im je majka bila najbolja, jedna od najboljih u Evropi i u Srbiji sigurno. Pa pričao si u nekim emisijama da su već i neke pale medalje što se tiče njih. Da, Nina ima, ne znam koliko već stoji nešto, ali to je na plivanju, to svake nedelje kad ideš na takmičenje dobiješ, osvojiš po 3-4 medalje. Nina ima to, osvaja, mala je još uvijek mala, tek je krenula godinu dve s atletikom. Ali ne znam koliko je sport sad za devojke u nekim situacijama da pokušavaju nešto da rade u životu na taj način. Mislim da možda im donese neku dobru stipendiju da idu napolje, da probaju da završe neki fakultet i da eventualno vide šta će sa sobom. Ali tu su njih dve, tu je supruga, tu sam ja. Živim u klasičnom kao u Srbiji koji je veći deo sveta, tako da, kada veći si, deo naroda. Kada si pomenuo te medalje, ovo je baš drugar dobar, trenirao još davno kajak, inače nije sportski tip. Da. I tamo u Zemunu, kaže, bile, zove me jedan dan, kaže, osvojio sam treće mesto, rekao, svaka čast, ono, pošto stvarno nije sportski tip. Ono, tri ekipe. I tri. Kaže, tri oni su završili. Da. Krenuli da izvadili čamce, krenuli da peru čamce svoje i on tek vesla i kao stigao sam medalja oko vrata prijatelj. Kaže, nije ovo za mene. Pričali smo da si hteo da budeš glumac, pa onako... Nisam hteo, ali voleo bih nekom momentu. Bilo mi je zašto sam uvijek zaboljao društvo i tako dalje. I uvijek sam ja pravio neke skečeve, neke tako parodije i gluposti, imitacije. Pa mi to delo onako dobro, pozivali. Jel bi volao i dalje da se ovo probaš? Kad bi ti neko ponudio neku, onako, makar epizodnu ulogu negde, da li bi prihvatio? Pa bilo je nekih pokušaja, ali ne znam sad koliko bi to bilo interesantno. Ne znam sad koliko. Pojavio sam se u seriji Košarkaša, sam igrao samog sebe, koji pravi intervju sa Batom i sa Danilovićem, koji dolaze tu i sa Batom Živinovićem. Bilo je sad opet nešto u ovom novom IR-u, je bio neki pokušaj da ja budem neki bajker, ali nismo se nešto dogovorili i nismo stigli. Ne znam koliko bi sad to bilo interesantno, nisam siguran. Bolje ova šarenica, pa ćemo vidjeti. Posljednje pitanje od mene, Koštunica, lapsus. A, ono je da, ono ne može niko da... Ja ne mogu da kažem zašto sam to rekao. To mi ne ide u glavu. Jednostavno, nemam objašnjenja, jer ja sam to radio. Znam da sam gledao monitor, gledao sam onaj statistiku, držao sam neke papire i gledao sam onako na teren, nešto sam više malte ne onako mahinalno. I lupim tu glupost i onako se zustavim i smijem se sve ono što sam, to je reakcija bila takva moja kakva je, ne mogu da je skrijem. Ne mogu. Dobro, da... odmah si rekao, bit će na YouTube. Pa da, zato što to znam šta će se desiti. I onda sad, znaš, ovi stariji su govorili uvijek, prećutiš ono što si pogrešio, pola nije shvatilo. Ja nisam išao tom nikad linijom. Ja hoću da pokažem ljudima da znam da sam pogrešio, da sam pogrešio, sam svestan. Pogrešio sam zato što se desilo, a ne zato što ne znam. Znaš, posebno kad su neki podaci ili neka taktika u pitanju. Ali ovo je, ja sam, sad je ono prošlo, i time out, i ja isključim ono dugme, okrenem se kolegama koji su za mene, njih 5-6 sedi, i ja kažem, ljudi, vi nemate pojma šta sam ja sad rekao. I sad oni kao, šta si rekao? Rekao sam Koštunica umjesto Raduljica. I sad svi gledaju mene kao, šta si rekao? Rekao sam neku Koštunicu umjesto Raduljica. A oni sad svi, koji Koštunica? Ko tko zna koji Koštunica, ljudi? Jedino se rimuju ta dva prezimena, pa mi je to, znaš, moglo da bude. Plamenac i Šarenac, ne znam, to se rimuje, razumeš? Ili Koštunica i Raduljica, samo zato. I oni kao, pa ti stvarno odakle ti ta ideja? Rekao, otkud znam? I nikako opravdanje nisam mogao da nađem za to. Dok mi Vlada Jelić iz Dnevnika nije rekao, kaže, vidi, to je dnevna politička situacija koja stalno utiče na nas. I ti si to, mi svi znamo te političare i punim glavu s tim uvijek u politici, ti si kao zato jednostavno zato to ispalio. Ali ako ljudi, ako bi mi ste u to vrijeme dali pet političara, setim, ja se ne bi Koštunice možda setio nikada. Ali ako uopšte ne razumemo dakle, osim da su prezimena tu. I posle sam Raduljicu pitao, rekao, znaš šta sam rekao, on kao glavam, rekao, znam. Sad on kakav je glumac, kaže, znam, čuo sam. Ja kažem, pa je sve u redu? U redu je. Dobro, posle normalno smo pričali, zezali se, smijali se. Ja sam, kad mu sam javljao na telefon, kažem, ode tvoja noć na mora uvijek. Tako da. Posle si pričao da ti je neki prijatelj ubacio buvu, kao, pazi kad bude kešelj. Da, kešelj, šešelj, to je vrlo bitno. Kaže, vrlo je blizu. I sad ono kešelj ulazi na neku utakmicu, sjećam, nije počeo u pet i ulazi. I ja kažem, sad rekao, evo ga, ulazi kešelj. I sad kako ide utakmica, ja sad vodim računa da ne odgovorim šešelj, sve mi to u glavi.
I sad on prime loptu i ja kažem, i on baca u auto, kažem, kešelj, to! I on baci loptu u auto i kao, svi si lud, čovječe, pa rekao, dobro, ne znaš što odšla lopta. To je isto bilo sa spikerima ranije u Palati Federacije. I neko krene da radi onaj dnevnik i vesti, i on mi kaže, u Palati Federacije. I ja kao, ne, čovječe, samo to, ne. I on dolazi i kaže, poštovani gledaci, sve vreme viče, u Palati Federacije, u Palati Federacije, u Palati Federacije, u Palati Federacije. Poštovani gledaci, u Palati Federacije, to, nema to, to je jednostavno kao ovo što mi je rekao Aca Mali sa MVP-a sa sajta, kad mi je rekao, pazi, kešelj, šešelj, majstore, može svašta bude, nema ti, kaže, Koštunice, ali kešelj se vraća u reprezentaciju. A pa kad ti neko kaže gotovo, ne. I ja tri dana u tome da razmišljam samo da kažem ovaj, kešelj, da ne kažem šešelj. I ovako je malo falo da ono, baš sam se stegao, rekao samo kešelj, samo kešelj, dobre, ajmo sad. Da, jednom kad prođe to je to. Lako. E, Slobodane, hvala ti što si bio naš današnji gost. Nadam se da ti, da ti je bilo lepo. Pa dobro, za 5000 evra konora svako bi došao, što da ne. Pa, poruka posle, za naše... sa strane, ono što smo se dogovorili, 20%. Okay. Poruka za sve naše sledeće goste. Da, da, da. Čuli ste. Simbolično nešto. Simbolično. Šalim da se, malo. Hvala vam. Vi, dragi gledalci, nadam se da ste uživali. Subscribeujte se u komentarima, slobodno možete da pišete koga biste volili da vidite i sledeće nedelje. Izvukli smo prvog putnika na F4. Sledeće izvlačenje 19. marta, isto u našoj emisiji. I to je to od mene. Naravno, i dalje igrate tikete iz Meridian Mundial Lige, jer vam je sve obezbeđeno, potreban je samo jedan tiket, malo sreće i pasoš i možete pravo u Rusiju. Što se nas tiče, da ponovimo, mi smo tu samo izvođači radova, mi smo tu da vam dovedemo što bolje goste koje onda možete da pitate šta god vi želite. Tu smo da postavimo što više pitanja iz publike, da prosto imate, da kažemo, jedan na jedan sa našim gostima. Vi nastavite da nas pratite, da komentarišete, postavljate pitanja, subscribeujte se na naš kanal i vidimo se već sledećeg ponedeljka. Hvala vam, vidimo se, pozdrav!